Assalamu alaikum, pozdrav dragi moji. Dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u Nihadinu kuhinju. Na malo ulja propržite oba luka. Dodajte kupus. Dodajte sol. Biber. Promiješajte. Poklopite i dinstavite dok kupus ne omekša. Ako vidite da će zagoriti, dodajte slobodno malo vode, podlijte. Podlijte se malo vode da ne bi zagorilo. I da pola šoljice ući. Samo tek tako da. Zalite sa pola šolje. Vrhnje za kuhanje. Poklopite i dinstavite još neki 4-5 minuta. Servirati sad neko meso, neki mesni proizvod, meso ili ovako sam, šta god kako god.